Poštovani gledalci, dobroveče, emisija Biser i moj gost Slađana Milošević. Mislim da je dovoljno, ne treba više da kažem, ali eto, može muzičar. Muzičar. Slađana, dobroveče. Dobroveče. Ja neću da kažem direktno iz Amerike po emisiju, ali ipak hvala ti što si došla. Kako se navikavaš na ovo vreme? I klimatski, a i vremenski, što bi se rekao, razlika. Ima nekih problema? Ili te društvo uhvatilo ovde što čekaju Slađana da dođe? Znaš šta, potpuno sam izgubila vezu sa tim kad je dan, kad je noć, pošto prvo promenila sam vreme posle 6 godina. I u prvo vreme mi se spavalo prvih par dana otprilike popodne, onda su došle snimanje, onda su snimanje bila noć, tako da sad stvarno ne znam. Više ne znam šta je dan i šta je noć. Ne, uopšte, ne, on predstavlja. Ali, Jesi dolazila među vremena više od godina? Ne. A što se tiče klime, postavlja se mi pitanje, eto je već veći problem. Mnogo vlaga. Velika su kolebanja i vlaga je velika. Tvoja koža je lepa kuga. Reci kako izgleda kad drugove... Los Angeleska prezervacija, znaš kako. A da, kad ne vide drugove dugo slađu, kako to izgleda posle 6 godina? A znaš šta, bilo je divno ovih prvih par dana, onda su krenuli problemi kad sam pitala prijatelja tako za poneku uslugicu i tako dalje. A što? Onda recimo ako treba da donesu gitaru u studiju, onda je problem, ako treba nešto da urade. Znaš, naši ljudi su takvi, svakog gosta za 3 dana dosta, ja sam otprilike kao gost na neki način. Pa nis. Ispalo da su u stvari 10 godina van Beograda i dešavanja. I više, da. Znači 6 godina Amerika, pre toga? Pre toga London. Koliko? I oko 4 godine, tako. Pre toga Minhen i Nemačka. Je li to lako otići? Sovjetski savez pre toga i putovanje po Kini i po celom svetu. O svemu ćemo pričati. Ali sam, vidite se, lako otići iz Beograda u kome si rođena, kome su roditelji, prijatelji? Pa, ako kreneš rano da putuješ po svetu kao što sam ja u detinjstvu, onda to ne predstavlja nikakav problem. Ja sam nekako shvatila svet kao svoju kuću. I ne vezujem se ni za jedno mesto specifično, nešto naročito. Tako da svuda imam prijatelja i... Ali ono već svuda pođe, kući dođe ili ti je već kuća negde druga? Pa nema kuće, o tome se radi. A nema kuće? Kuća svuda. Znaš, je kuće putuće, što bi rekli cigara. Da, to je odlično, da, pa da, ja imam taj ovaj nomadski način života, rekli. Pa ajmo da počnemo, kako se počnemo od početka, tako, ti si Slađa Beograđan. Da. Gde si rođena, u kom kraju, kako si rasla, je bilo muzike odmah na početku, ili si ti samo plačom bila muzika za to? Sad si me zbunio gde sam rođena, u bolnici Narodnog fronta, ali više se ni ne sećam gde sam odnela, mislim na Zvezdaru u dedinu kuću, nisam sigurna. Sam odrasla na Dedinju, tamo smo živjeli. Narodnom frontu, znači to je jedno 200 metara od zamišljenog centra nekadašnje i sadašnje Jugoslavije. Centar je negde kod one česme na Terazi. Da, da. Kako je to osjećaj biti ono baš Beograđanin do daske? Je li to preduslov da čovjek bude i kosmopolita što si ti sada? Pa ja mislim da jeste zbog načina na koji smo mi odgajani, pogotovo moja generacija. Odgajani smo u duhu prijateljstva i ljubavi prema svakom ljudskom biću, bez obzira na poreklo, bez obzira na rasu. I ja sam isto u takvom duhu odgajana. Moji roditelji su naročito bili takvi. Nikakvih predrasuda nije bilo, nikakvog elitizma u porodici. A ti kakva si bila? Si ti imala predrasude prema nekim klincima, recimo prema dečacima, si ih pukla? Ne bilo još baš muškovanje, ali... Dopada mi se pitanje, da sam ja njih tukla. Ne, ali sam i pobeđivala u klikerima, na primjer. A koje su to bile? Jesi vukla ona kao liniju, kao ono, baksuziranje, one razne? Pretpostavljam, žene znaju više tih metoda, kao ono za promaši, aši, maši, pa promaši. Da, pa to, od koliko su i drugi to radili, ali ne. Ja nemam tih ženskih lukavih karakteristika, ja se probijam u životu... Muški? Vrlo. Čisto, jasno, racionalno. A tada ti, to je obično period kada su dečaci i devojčice ono isto, mate, si igrala futbol s njima ili si imala... Nisam igrala futbol, samo sam im zavidela što nisu hteli da se igraju samo sa mnom kauboj i indijanac, to mi uvijek ne bilo. A ti si bila šta? Pa kako kad, indijanac na primjer. Indijanac ili kauboj? Indijanac češće. Koju su školu išli? 22. decembar. A potom? A potom 4. Beogradsku, a paralelno sam išla u muzičke škole, Stanislav Binički i Stanković posle. Šta ti je recimo u tom detinjstvu brat značio? Da to je dati Goran Milošević, znaju ga iz generacije B, istorijski snimci.
kako da ne. Početka 80-ih. Koliko brat u tim godinama bitan? Sestri za saznanje neka o muškarcima, mada su bitnije sestre braći. Da tako? Pa mogu ti reći da u mom društvu kogod imao sestru ima mnogo bolji brak sad. A, da, pa prepostavljam da. Nauče malo drugačije gledaju žene. Svakako, svakako imaju ovi, naročito kad je sestra starija pa onda vide sve te hirove žene i tako dalje, nauče na vreme, o čemu ste radi. Može da im objasni kako ona radi frajere, da bi oni mogli da shvatiti. A to, aha, nije, mi smo vrlo jedna striktna i suzdržana porodica i vrlo smo, ovi, ja bih rekla, konzervativni i... Bili ili? Ostali. Ostavi, ja dolazim iz jedne konzervativne familije sve ukupno, isto tatine i sa mamine strane, tako da sam... Na šire posmatno, da? Da. Ja sam od prilike crna ovca u porodici. Brat je tu negde, ali on je mnogo bolji nego ja. Jeste zajedno, ono, kao mlađi neki, radili ikad zajedno muzičke neke grupe na početku ili... Pa nismo, on je mlađi od mene i bio je moj najdraži i najlepši mlađi bata i kad sam otkrila njegov talent, ja sam bila presrećna jer sam shvatila da je on najtalentovaniji i najlepši za sve moguće stvari. Talentovan je za muziku, za slikarstvo, za pisanje. Za izgled. A to na stranu. Jedna gošća moja ovdje rekla da je najlepši muškarac kojeg u životu vidim. Ja bi se složila nekoliko puta sa njom. A posebno tvoje drugarice, posebno, jesi imala tih komentara o drugarice u podzemnom vratu? Kako je to biti sestra lepog brata? Doduše ni lako mi biti brat lepe sestre. Da, naročito što je počelo sa mojom karijerom, pa je on imao dosta toga da pretrpi. Ali verovao ili ne, u Americi, Jugosloveni koji upoznaju, Jugoslovenke, pitaju me da li mogu da dođu do telefona mog brata, sad, u ovom trenutku, nevjerovatno nešto, čak i preko okijana. Ono isto što ti je nekad značilo, da? To znači, molim, u kom sve? Isto ono što ti je nekad značilo, da imaš lepog brata. Kako da ne, laska. Ti si krenula u srednju muzičku, je li, ili si imala i nižu po srednju? Prvo pripremu, izvini, sa 4 godine. Znači, ono nije bilo playback violina, onoj divnoj ploči, Darka Kraljića? Ne. I šta si radila, koji instrument? Prvo sam u pripremi učila vokal i klavir, pa sam onda učila violinu, nekih 12 godina, mislim, da. I onda paralelno sam svirala neki rock'n'roll instrumente u ono vreme, bas i gitaru. I onda sam krenula na školovanje gitare. Viš, mnogi su mislili da to lepo odglumiš. Stvarno? Nisam znala, pa na ploču da piše, obično. Ko je šta svirao, ko je šta pevao i uradio. Ja sam na pločama i gitarista, i kompozitor, i aranžer, i producent od prvog dana. Koliki je problem tu u tim mlađim danima biti stalno sa muškarcem u muškoj grupi? Ti nisi bila nikad ni u grupi u kojoj je bila žena. Znaš što, izgleda sam se dobro pripremila kroz ono igranje klikera, tako da nije bio veliki problem. Pa si pogađala da si pevala? Pa, od prilike snalazila sam se kako treba, da. Nije bio problem. A kad se krene ono na ta neka putovanja, ono biti ženska, si zaštićena ili ono jura ženska koja zaboravlja na tebe? Oni imaju svoj život, vode svoj život. Znaš, ja sam imala sreću u stvari tim što sam bila u društvu muškaraca, naročito ljudi koji se bave muzikom i rock'n'roll, pošto znam kakvi su to muškarci, jel? Da, da. Neodoljevi. Naučila sam sve te trikove, tako da na mene nisu mogli da ih isprobavaju nikad. Koji je recimo to trik koji ono treba odmah znati? Ako si žensko, a u dušu si rocker, ajde otkrijemo neke ovako male recepte. Kako se sačuvati od muškaraca koji se koriste trikovima? Pa, znaš, ja bih rekla samo jedno ako generalno stanovište, ne verujte, ništa drugo. Ne verujte, ima jedna divna pesma kod Srpeva koja nikad ne verujte. Nikad ne verujte, još bolje. To je rock'n'roll i ta neka provincija koja s kini si libila, vidiš i da sviraš sa grupom. Kako je to izgledalo tebi, Beograđanki, koja, kad progovori, vidi se si Beograđanki? Ili je rock'n'roll nešto mnogo šire kod nas, očigledno ljudi misle rock'n'roll samo ono koji se sluša muzika? Šta je praktično za tebe rock'n'roll? Ja te pitam malo sad uopšteno, ali... Kažem onu banalnu definiciju rock'n'roll je stil života, što u stvari jeste. Uopšte nisam, da, to jeste tako u principu. Pa treba posmatrati tvoj život, svi kažu slađe rock'n'roll. Zašto? Zato što je ovakva već 25 godina. E sad to pitanje poveze sa onim što sam rekao malo preputovati u neka mesta gde vas gledaju kao čuda. Upravo tako je bilo.
Znaš šta, morat ću da vratim tvoje rečenice, rekao si kao Beograđanka kad odem u neko drugo mesto, kako su gledali na mene. Ne, ja bih počela kako su u samom Beogradu gledali na mene. To i to. Pa dobro, evo da. Odakle je krenulo. Moji prvi nastupi su počeli još jako, jako davno. Ja sam možda već nastupala sa 13 godina. I sećam se, prvo koncert je bio za vojnike, negde oko 3000 vojnika je bilo u jednoj kasarni gde je moj bend nastupao. Ja sam pevala, bila sam potpuno zbunjena. Kako se zove bend? Izvim da odmah povratim na sve. Nebeska konjica. A bilo je tu jako puno bendova, jako interesantnih imena u prošlosti. Što se tiče toga kako su me videli, od uvek su me videli... Kao drugačije. Kao drugačija, ali ja sam uvijek izazivala na neki način neku skandaloznu reakciju. Ja se nadam da je to sad prošlo, ali uvijek je otprilike bila identična reakcija. Ili bi se ljudi zgražavali, ili smejali, ili začudno gledali, ili uvijek bi bilo nešto što je... Ja sam već navikla na to. Je to zbog izgleda slađena ili zbog... Da, to je zbog izgleda i zbog samog nastupa, zbog neke slobode koje ja imam u izdržavanju i ponašanju. Koju možda oni na koju nisu navikli u tom trenutku bili. A to zato što si zaista takva ili si možda žela stalno da šokiraš ljudi? Ne, ja sam zaista takva. I uvijek su me pitali, novinari me često pitaju odakle dolaze te promjene, kako ih ja smišljam. Promjene su nastale uvijek spontano, jednostavno. Ja sam vrlo radoznala prirode i kada mi nešto dosadi, ja idem dalje i istražujem dalje. Tako imam jedan naučni pristup životu, sve moram da vivisekt. Da probam lično, što? Da. Kako je bilo u gimnaziji? Bilo je interesantno, to je bilo vreme kad sam imala previše obaveza. Dve škole, ili tako? Da, dve paralelne škole, srednja muzička i gimnazija. I to sam u srednjoj muzičkoj tada postizala dosta dobre rezultate, pa je trebalo da se spremam za takmičenja, pa je to bilo jako naporno. Šta je... To na instrumentu nekom ili solo? Na violini, da. A koja je to bilo? To baš trebalo ono klasični repertoar? Da, ja sam išla u klasičnu muzičku školu i moj profesor je bio profesor akademije Rajko Dojčinović. Ja sam bila u jednoj specijalnoj klasi, svega 4 učenika izabranih i radila vredno na sviranju klasične violine, klasične muzike. I sad znači ona stroga rokerka izgledom, violina i repertoar iz onog veka. Kako se to mirila u sebi ili je muzika muzika? Pa, znaš šta, ja ne verujem u to da čovjek može da bude samo jedna stvar ili da ima samo jedan identitet. Ja mislim da svi u sebi nosimo mnogo, mnogo ličnosti koje smo ugušili. Pa smo odabrali jedan put, jednu ličnost koju smo razvili i koja je možda socijalno najprihvaćenija ili koja nam se učinila najprikladnije za nas u tom trenutku. Međutim, ja sam sebi dozvolila slobodu koja je vrlo opasna. Ja se razvijam u nekoliko pravaca. I uvijek sam se razvijela u nekoliko pravaca. Tako da ne volim da sebe stavim u bilo kakav kalup. Jednostavno, ako se dogodi da nešto dobije ukus ustajalosti, ja ću to promeniti i potpuno okrenuti sa nekom drugom pravcu i raditi nešto drugo. Ja sam studirala medicinu, kao što znaš. Studirala sam ja medicinu. Jel? Koliko si ostala medicinu? Pa dosta dugo. Preko 3 godine više od toga, veterinarska medicina. To je dobro, svi smo mi životinje. Šta ti izlečilo od toga? Upravo tako. Rad na leševima? Zveri, misliš, mi smo mi. Da. Mislim, šta ti stvarno izlečilo od studiranja veterine? Okolnosti. I dan danas medicina ostaje moja velika ljubav i strast i dalje pratim šta se događa jer ja sam u svom ličnom obrazovanju završila sve. Ja sam pročitala svu literaturu i prošla kroz svoje obrazovanje. Ocjene su nebitne, tako? Ocjene su nebitne, ali sam kompletirala sve. Jesi lečila prijateljima, recimo? Da. Za nemoćale životinje? Vrlo često sam pomagala i dan danas pomažem. Ali, da kažem, okolnosti su bile te koje su odlučile da se više ne bavim veterinom, nažalost. Trebalo, kažem... Zvoli.
Pa ne, trebalo je u jednom trenutku odlučiti da li ću se vratiti muzici, jer otprilike u show biznisu neke stvari deterioriraju u smislu medijskog pokrića, onoga što ti radiš i interesovanja i tako. Napravila sam prevelike pauze i bilo je biti ili ne biti u tom trenutku, tako da sam morala da odlučim da ću se vratiti sceni ponovo ili za uvijek zaboraviti na to. Tako da je moje razmišljanje bilo, za veterinu ima vremena, jer mnogo ljudi može da bude veterinar, ali ovo što sam izgradila do tada, da, bilo je po meni previše vredno da bi se tek tako zapostavila. A šta te privuklo veterinu, ta ljubav prema životinjama ili neke istraživanje nečemu čemu nisi bila još ili... Sad moramo se vratimo na moje detinjstvo. Ja sam tokom školovanja imala najviše talenta za prirodne nauke i interesovanje za to. Ti znaš u razgovoru našem prethodnom, rekao si mi da znaš da sam bila Vukovac. Da. Ne samo to, nego sam pobeđivala. I ne stidiš se, ili tako? Pa ne, mada su me tada, otprilike stav dece bio tako kao što znaš, da Vukovci su bili... Samo uči bubali. Da, da, da. Nepoželjni članovi društva, nisam bili otprilike onako... Geto za vas? Da, da, da. Mada to u mom slučaju nije bilo tako, ja nisam nikad učila, sam pamtila i slušala. Ali pobeđivala sam svim tim takmičenjima matematike, hemije, fizike, jezika, nije bitno. Kad neko je dobro, onda svi skoče od njega, ajde još i hemiju, a sad i u horu. I u horu, da, dobro se sveti u horu, gimnastika i sve ostalo. Pa da, gimnastika se baš bavila ovako ili? Da, da, aktivno. A da ti završi samo ovo, pa se vratimo na gimnastiku. I onda došao jedan trenutak kada sam osetila da baveći se muzikom, jednostavno ne napredujem intelektualno. Znači, trebalo je nešto uraditi. To treba dosta hrabrosti čovjek priznati. Pa, da, ja mislim, treba hrabrosti, ali, znaš, mnogi muzičari ili mnogi umetnici koje sam ja stavila u životu jednostavno se zaborave na tom svom putu i ne primećuju šta se sa njima događa. I sve su Bogom dani. Da, i onda šta se u stvari dogodi? Dogodi se to da taj nedostatak njihov kultivisanje njihove ličnosti reflektuje se na njihovo stvaranje, tako da jednostavno njihova umetnost počinje da deklinira, da deteriorira, tako da to ide paralelno. Rade benigne stvari. Da, ja kako god sretam nekog mladog umetnika ili muzičara, uvek kažem izgrađuj sebe, jer će to biti uvek reflektovano na tvoju muziku. Češ tek tako napredovati kao umetnik, moraš da se izgrađuješ tamo. Tako da je to bio razlog mojih studija. Ja sam želela da saznam i neke druge stvari o postojanju. Jednostavno, želela sam da proniknem u ono koliko ljudska vrsta zna o nama i o našem postojanju. Mislim da medicina pokriva sve te oblasti, i hemiju, i fiziku, i anatomiju, i sve ostalo, biofiziku. Vrlo nezgodno sadite, koji su teški za kolak. Vrlo nezgodno. Sledi na Netflixu, malo pauzu. Dobro.
komplet 16 veličanstvenih preparata Božen kozmetike. Jedan od njih je vaš novi kućni prijatelj BioSlim Fresh M3. Ah, kakav dah! Slađana Milošević, biseri. Aleksandar Slađana Milošević, izvini što moram. Aleksandra je pravo ime. Aleksandar Slađana, oba imena. A ko je pravo u Krštenici? Baš tako. Aleksandar Slađana. Je li to po maminoj babi i po... Po maminoj, da. I po tatinoj babi. Mola se obje da uzmeš. Pretpostavljam da je to. Pa tako se desilo. I prijemni. Ajde, Slađana, priča si o ti nekim tvojim bekstvima od muzike, bekstvima usaznanja. Dakle, shvatiš da ćeš zarđati, što bi se rekla, jednostavno. A kako je to bilo neke druge krize koji si bila svesna ili nisi bila svesna, govorila se o dušu o stvaralačkim krizama, koliko je teško uopšte istrpeti taj život na estradi i ostati svoj, biti jak, a biti žena na estradi. Ja znam da to nije lako, ali eto, posljedno pitanje koje si mogla i bez pitanja da pričaš. Postavio si mi jedno kompleksno pitanje koje ima jedno 200 slojeva. Od pitanja, da. Ali ja ću čutati i slušat ću te, malo shvatila se sve slojeve. Da, hvala na komplimentu. Znaš, prvo hoću da ti kažem jedno, sve vreme sam razmišljala, pošto su mi rekli prijatelji otprilike profil emisije i način na koji ti vodiš svoju emisiju, sam rekla, Bože, ovo će biti jako dosadno. Jer Vanja jednostavno neće dobiti odgovor od mene koji očekuje. Pa ne, ja i ne tražim. Ti ćeš dati odgovore koje ti želiš da daš. Ali zaista mi interesuje, opet ponavljam, žena biti na estradi, biti okružena muškarcima, taj svet je estradni, znamo ga dobro kakav je. Da. Tu ima dosta onih koji se guraju, oni koji misle da je lako zaraditi. Da. Oni koji profitiraju na razne načine, nije samo profit u novcu. Da. Znaš šta, normalno moja priča može da se bazira na mom iskustvu isključivo i ono što se sad događa, zaista ne znam šta se događa kod nas. Govorimo o periodu dok si ti... Da, znam, ali ja hoću samo da se ogradim od ovoga što se sada događa. Zaista ne znam kako su pravila. Da, pričaš priču iz svog vremena što bi se rekao. Pravila današnje strade i ko šta radi i zašto to radi, ja to zaista sada trenutno ne znam. Tek počinjem da saznajem kako sam došla ovde. Ali na samom početku... Bojim se da ćeš pobeći. Ja mislim da moram da se složim sa tobom potpuno, 100%. Nažalost. Da, nažalost. Našu, a možda na tvoju sreću. A znaš šta, samo da ne zaboravimo jednu moju karakteristiku, upornost. A i šire. I šire. Što znači da se vrlo lako može desiti da me se nećete otarasiti tako lako. Na našu sreću. Da, jer ako... Hvala ako tako misliš, ali ako procenim da je to vredno, i da to ima smisla, ja ću uporno istirati tu stvar, kao što sam i uvek ranije. Ali na početku je bilo stvarno vrlo neprijatno, jer ja sam želela da budem osoba koja je in charge, što kaže Amerikanci, da znači da budem u kontroli svega onoga što radim, uključujući snimanje, uključujući produkciju svojih snimanja. To je veliko opterećenje. Jeste, ali ako je to tvoje delo, ti ne želiš da neko drugi dođe da napiše tvoju knjigu ili tvoj... Da, ali u svetu to radi ekipa ljudi. Da, ako to umetnik želi. A i to isto. Kako ne želi da bude kompletan autor sve? Normalno. U principu sve što se u muzici po meni u rock'n'rollu značajno desilo se tako što je bio odraz te jedne jedine ličnosti koja je iz sebe izvukla srž i opisala sebe kroz tu svoju umetnost. Ono što su stvarili timovi autora nikad nije bilo toliko originalno, nikad nije bilo toliko upečatljivo, tako da se uvek dešavalo da to bude jedna grupa koja je najspecifičnija baš zbog toga što taj spoj tih nekoliko ljudi ili baš jedna individua, jedan Jimi Hendrix, da. Molim? Ili ekipa koja isto misle. Da, koja gradi jedan određeni stil, jedan određeni... Mi klasirali smo se. Da. A vrati se toga kako nas nema. Dakle, ti si ovde sama, borac koja će izgurati sve svoje. Šta se događa čovjek? Pa događalo su se spoticanje i događaju se dan danas i neprekidno su sukobi, pogotovo što sam, kao što si rekao, žensko biti u muškom svetu koji je dan danas muški svet. Ovo je muški svet i ostaće još dugo muški svet. Ovo je svet stvoren samo za muškarce. Divna pesma.
Već se sledeće s tog vremena. Well, ovo je bio engleski. Izvinjavam. To što posebno pitati, moram ljudima reći da, da si mi kazala da razmišljaš već na engleskom. Pa odavno, pošto sam uvek pisala i muziku i pisala sam na engleskom, pisala sam tekstove. Ja se vidim, James Brown je radio onu pesmu koju sam pomenula malo prije. Pogledala sam me čudno, znam da je James Brown, ispravila si. Ali pričaj malo, interesuje me detalje, ne moraš o mene govoriti. Ti si bila u nečemu, estrada se obično veže za narodnu muziku. Ali ti si baš uletala kao uragan i počela si da teraš ljude da razmišljaju da i ovaj deo kojim se ti baviš takođe estrada. Je sad estrada nešto što je nespojivo sa tvojim poimanjem života, posebno sa tvojim obrazovanjem i sa tvojim razmišljanjima o obrazovanju napred. E sad, kakvi su ti sudari i gde su lomovi, da li samo u tome pobeći od svega, dići ruke ili čovjek to plaća još na mnogo drugih načina, koliko hoćeš, recimo? Pa, primetio si da sam ostala, da sam opstala. Cena je bila prevelika, to je tačno. I baš zbog tih činjenica da se postoje veliki nesklad između mog obrazovanja i uzgoja, da. I susreta se sa tom vrstom ljudi o kojima se priča, koji je tada bio polusvet, ne znam da se pobešala situacija, ali jedan svet onako na margini kriminala, ja bih rekla, i bilo je izuzetno teško s njima komunicirati ili uraditi bilo kakav posao, a da tu ne bude nekog manipulisanja, da ne bude nekih groznih manevara i udaraca nožem u leđa, tako da... Mogu zamisliti kako ti... Tako da sam morala da naučim da se čuvam i morala sam da naučim neke tehnike ulične o kojima nisam znala do tada, ali ja brzo učim, tako da snalazim se. Su klikeri pomagali? Ali košta. Su ti pomagali klikeri, jesu? Pa da, najviše. Šta? Najviše. Košta, šta to znači košta? Ljudi vam misle na pare koštati. Ne. Košta emotivno, košta zdravstveno, košta na svaki drugi način. To je... No, neminovno deluje na tvoje psihofizičko stanje, jednostavno si stalno uzdrman, stalno si u stanju stresa. A to je uopšte tako u show biznisu, pogotovo u tom samom početku gde se ja pojavljujem potpuno nova sa nekim novim idejama koje pokušavam da program u jednom svetu koji to nije spreman za to, niti želi to da prihvati. Znači, imam dvostruke. A šta su urednice govorili o tebi? To je ipak neki drugi svet, nije svet, to je samo sa estrade. Urednice na televiziji, na radiju. Da li si bila shvaćena odmah tamo bar? To me najviše začudilo, ja sam očekivala da su to ipak otvoreni ljudi koji imaju otvorene poglede na svet. Međutim, oni su me masovno skidali sa programa, kritikovali. Mada i oni shvatio se bolje živi od narodnjaka, tako? Pa znaš, u to vreme to nije bilo baš tako. U to vreme su dosta carovala zabavna, takozvana zabavna muzika. Da, još je bilo festivalsko vreme. Da, Laki note, to je bilo glavno. I bilo je tu dosta i klanova koji su vrlo dobro živjeli od te muzike kojima sam ja smetala i koji nisu želeli da ja budem tu, tako da su se vrlo jako trudili da ja ne budem više tu. A da li su pokušali to uvuku u njihov svet? Da, vrlo često. Vrlo često sam dobijala ponude da oni budu tim koji radi za mene, međutim ja sam i dalje imala svoj put, svoj. A šta je bio ovaj uslov? Za saradnju se? Da. Šta su nudili oni? Pa, znaš šta, oni ne nude ništa, oni zahtevaju. To je mafijaški pristup. Uzmi li ili... Ili te nema. Međutim, ja sam prošla kroz sve to, kao što vidiš, i evo dan danas imam istih, tako još imala sam juče jedan razgovor. Neću reći koja osoba, da. Neko vrlo značajan koji takođe želi da ja budem deo jednog klana, jednog tima, ali ja to neću biti. Da budeš njegova. Da. Ili da nisam tu više. Da te nema, te tako kaže baš. Da, baš tako, da je moguće da čovjek u Jugoslaviji nestane u roku nekoliko meseci sa scene. Kažem, dobro, idemo još jednu bitku, važi. Idemo ponovo u Ameriku. Ne, ovdje. A kaže mi, kako izgleda to kad shvatiš da u tebi svi samo vide nekoga ko će doneti novac? To je bio i tada. Jeste bila svesna da ne možda napraviš novac? I šta ti novac uopšte znači? Vidiš, prvo oni nisu videli da u meni mogu da naprave novac. To je bila najveća greška, jer da su videli, oni bi radili sa mnom i uz mene i za mene. Kad je novac počeo da dolazi, onda su došli ti koji su hteli da zarade novac. Međutim, bilo je tu mnogo novca. Varaš se, bilo je tu jako mnogo novca, da.
Međutim, ja sam pravila neke zaokrete u karijeri koje su išli van komercijalnosti, recimo. Izašla sam iz imiča seksi dame, to sam ostavila narodnim pevačicama da nastave. A ja sam krenula putem pravog roka i panka i tako dalje. Dobro si jednom, baš te posjetio jednom penjoru sa nekim krpicama u kosi. Da. Si izgledala šok u porodicama, onako, ma samo ti trebalo još metla. I otpila si neku onako strogu roku. Metla, hvala na komplimentu. Ne, tako se pojavila, ja znam kako je moj tata samo otvorio oči, ja sam shvatio treba da mu pričam nešto drugo, da ga zapričam. Jeste smetali kao narodnjaci? Šta si mislila o njima? Pa oni su ti novokomponovani narodnjaci koji mi ti pričaš, to je krenulo kasnije. Ja sam već bila na sceni i onda su oni počeli da dobiju medijsko pokriće i onda je krenula ta velika... I urednici su se normalno krenuli njima odmah? Da. Prvo im je... Tim nekim urednicima je bilo bliže mentalitetu njihovom, to je jedna stvar bila, druga... Vjerojatno je bilo i novca za njih, zaista ne znam kako to funkcionira. Dobro, vrati se to sve na fini način. Da. Dakle, obrazovanje treba im unovčiti. Trebalo bi, da. Neko je to umeo, a neko nije. Jel ti žao slađe zbog nekih stvari? Pa znaš šta, ja nisam, ako pričaš o financijama... Ne zbog čega to pričam sve, jel to je volao pare, ne volao, ili ima ovakav odnos prema njima ili ne, to je ipak neki ulog da možeš da ostvariš neke projekte, ako ništa drugo. Da, ali vidiš, varaš se ako misliš da ja nisam imala novca, naprotiv. Ne kažem ja to. Naprotiv, ja sam nekada imala novca, ali se neke stvari o kojima nećemo sada pričati u životu događaju, da se taj novac izgubi. Ja sam u prilike bila jedan od najbogatijih izvođača i estradnih, bila. Jesi hedonista u principu ili? Mizantrop. A da. Uzmite rečnik. Šta? Da se svak voli lepo da živi na kraju kraja. Grupe te tvoje prelazice iz grupe, to je bilo isto šokantno kada je Slađana promenila postavu. Šta se to događalo? Jesu to muzička neslaganja, neslaganja s ljudima? Pa to je bilo mnogo važno da si promenila gitaristu nekad ili se dogodilo ovo ili ono s kim sada radi Slađana. Pa se ono prije odmah ti nađu momka, promenila si ovoga zato što više ne voliš ovoga, ne voliš onoga. Šta je to sve što prati ženu? Jel ti to odmače od postavi? Da su to tračevi ili to istina? Pošto ne znam, ja sam to čitao, znaš, a ja hoću da čujem o tebi bar. Ne, to je većinom tračevi, ja nisam menjala, u privatnom životu nisam menjala momka 7 godina, prema tome, to ne. Ali u grupi su se smenjivali, menjali su se članovi zbog njihovih samih razloga, iz njihovih razloga, iz njihovih poslovnih interesa. A nisam bila ti stroga prema njima, ne? Ja sam vrlo stroga, da. Ja tražim profesionalnost i tražim posvećenost onome što se radi. Ja mislim da je to u redu jer je to isto i ja radim. Ja ne tražim nikakvog onog što ja ne pružam. I kako si odlučila da ideš napolje? To je bilo ono baš potreba neka da se dokažeš negde drugo ili si svjesno otišla da se skloniš malo? Znaš šta, oni prvi odlasci su otprilike bili na pozive ljudi iz inostranstva koji su hteli sa mnom da rade. Da radite, da. Da, tako da sam sarađivala sa njima i postizala izvesne uspehe po inostranstvu. Kasnije, otprilike, tržište je postalo malo za mene. Jako malo ljudi ovde koji kupuju ploče i s obzirom da ja radim muziku koja je svetskog tipa, pošto rock'n'roll i internacionalna muzika nije usmeren i nije služi samo na područje. Da. Tako da je normalno da svaki rock'n'roll muzičar pokušava da uradi karijeru, da napravi uspeh u celom svetu. Tako da je moj odlazak u London bio iz tih razloga i vrlo je uspešan bio. Sam završila sa ugovorom sa CBS-om, međutim ta sam se razbolila pa su neke životne okolnosti to promenile. I prva ponuda posle toga je bila ponuda da odem u Ameriku i ugovor sa menadžerskom kompanijom iz Amerike koja mi je ponudila 8-mesečni ugovor. Šta je to? Znači šta su zahtevali oni tim ugovorom? Prvo su finansirali moje demo snimke u Londonu i moj kompletni boravak i to je bio jedan deo našeg kontrasta, našeg ugovora, a onda je trebalo u Los Angelesu da završimo kompletno snimanje albuma. I ja sam se pojavila u Los Angelesu, oni su u stvari došli po mene u London, doveli me u Los Angeles i tu smo krenuli saradnju sa nekim vrlo
poznatim čuvenim rock muzičarima sveta, ali iz neke starije garde. I upravo je to bio razlog zbog čega sam ja prekinula tu saradnju. Jednostavno mi nije to odgovaralo, smatrala sam da to nije to, da to neće uspjeti onako kako ja želim, da to nije ekipa ljudi s kojim ja želim da se pojavim na američkom tržištu prvi put. Tako da sam taj ugovor prekinula posle nekih 8-9 meseci i krenula u neke nove avanture u Americi. Šta ti radiš osim muzike u Americi? Sada više ništa drugo sve muzike, pošto sam dobila ugovor za snimanje ploče, konačno. A šta si radila inače? Krenula sam otprilike da radim sve od čega čovjek može da preživi, pošto su se iscrple moje ušteđevine, znači, koja je bila velika. Znači, nisi oni koji kažu da ti je lepo i da ugodno živiš. Dakle, ne, mora da ja spadam one siromašne Amerikance. Da, za sada. Vidjet ćemo šta će biti dalje. Pošto kad smo pričali ranije, pričali smo o financijama, pošto sam imala jednu veliku zalihu novca koja se trošila polako, pošto to ne može da traje večno, došlo je do te faze gde sam morala da počnem i nešto drugo da radim osim muzike, što je vrlo česta stvar kod američkih muzičara koji su u proboju. Tamo svi rade, imaju još jedan posao i muziku. I počela sa nekim butikom u kome sam radila dizajn, pa sam otvorila svoj butik. Vrlo kratko vreme, 7-8 meseci. Šta si imala, si radila svoje stvari? Da, isključivo svoje. Rock and roll fashion, samo za rock and roll ljude. Ti si radila i kao prodavac i kao sve ili? Pa kao vlasnik butika. Normalno to pojavljaju sa te video, da? Da, da, moraš da pomažeš. Se može toga živjeti? Ja sam otvorila butik u vreme recesije. Tako da to nije bilo najbolje doba u Americi i to je vrlo kratko trajalo, možda nekih 7 meseci sve ukupno, ja mislim. I imala sam sreću da se izvučem i da se izbalansiram, da budem na nuli. Ali u to vreme su većina mojih kolega, vlasnika butika, zatvarali butike takođe i tako. To nije nikakvo opravdanje, ali u isto vreme sam shvatila da nije takva vrsta posla za mene, stvarno. Jesi privušao dok se radi? Sve vreme. Da, da, da se... Koja se muzika pušta? Misliš te ušila u butiku ili u dizajnu i da... Da, sve dok radiš. Koju se muzika puštava? Butik je bio ozvučen, ali tako? Isključivo hard rock, da. Si našla klip kaseta nosila? Ne. Ne? Ne. To je bilo smešno. Zašto? Pa zato što u Americi ljudi, sve ako nisu u nekim lokalnim komunama, ne slušaju drugu muziku, sve muzike na engleskom. Da. Muzika sama po sebi naša nije nekvalitetna, neke stvari nisu nekvalitetne, ali jednostavno su na našem jeziku. Da sam se uvijek borila da snimam na engleskom, da bi to moglo da se negde upotrebi u svetu. Recimo, imala sam veliki problem u Kini gde su hteli da izdaju moju ploču i onda smo preslušali stotine snimaka koje sam napravila i sve su bile uglavnom na srpskom i onda je bilo teško napraviti kompilaciju engleskih snimaka i izdati za kinesko tržište. Zašto bi Kinezi slušali srpski kada normalno engleski razumeju? Svetski jezik. Pa da, to je jednostavno iz tih praktičnih razloga. Da se vratim dalje na Los Angeles, ako hoćeš da znamo, da završimo tu priču. Onda sam krenula se bavim marketingom. Polako sam ulazila u tajne biznisa, ne show biznisa, pravog biznisa. I postala sam supervizor u jednoj kompaniji, njihov predstavnik i to je tako polako krenulo. Onda su se zainteresovali za mene neki brokerage kompanija. To su kompanije koje se bave akcijama, investicijama. Ti si radila kao? Stockbroker. Prvo sam krenula iz početka, normalno kao oni to kažu fronter, pa asistent brokera, pa sam onda došla, kad sam stekla dovoljno iskustva, onda sam našla kompaniju, broker dealer koji je finansirao moje školovanje, polaganje licenci državnih i ja sam verifikovala svoj stock brokerski licenci i postala državni stock broker. Ti si inače imaš državljanstvo američko? Razgovaram o tome. Ej, ti ili sa njim? Pa ti ja moram. Zabavila si se vreme da kažeš da si ti nastavila školovanje muzičko. Jesam. I po koliko si dnevno radila, recimo, s ovim divnim instrumentom? Obožavanim instrumentom. Gitar? Da. U zavisnosti od svog posla, uglavnom bilo je tu i po 8 sati dnevno rada na gitari. Pored posla koji si radila inače? Da, da.
Pa za vreme, u određenim fazama normalno je to bilo nemoguće. Što bi rekli naši ovde, nisi imala vremena da ideš u kafane? Ne. Napravit ćemo pauzu da razmislimo malo o kafane. Božen, kozmetik. Bel Sol, prva specijalizowana agencija za Kipar, polasti svake subote. Za Kipar nije potrebna viza, tamo smo uvek dobrodošli. Bel Sol, General Ždanova 28, telefon 330-647. Aleksandra Slađana Milošević, dva imena, jedna prezimena. O, imam još prezimena, dobro. Hoćemo da ih pominjamo? Pa ne. Dobro. Meni interesuje Amerika, ne prezimena. Dakle, je lako biti Jugosloven u Americi? Nije. Jednom reči, mislim da ta reč sve objašnjava. Nije lako biti stranac u Americi uopšte, bez obzira Jugosloven ili bilo što. Ja shvatiš, imam da si pogrešno vaspitavano da voliš sve. Što se priča na početku, volete sve. Javi se nekada čoveku neki otpor prema nekom, jeste imala problema ikad na ulici? Normalno, kad sam napadnuta, da. Drugi branic. Imala sam, da, vidiš, ti voliš te skandalozne priče, sad sam zaboravila, pa da, treba ti ispričam. Imala sam jedan sukob u centralnom LA-u, Central LA, gde živi pretežno crna populacija i tu mi je stao auto. Peh veliki, otprilike ukrali su mi neške stvari iz kola i pošto sam ja našeg kova i pošto ne razmišljam američki, pa da, ne razmišljam američki, što Amerikanci bi samo rekli nosi sve, samo me pusti da živim. Ti vratio vamo? Da, ne samo to, nego sam se ja jurila sa njima po ulicama, tukla i tako. Si je kišobrana sva po glavi? Ma ne, pesnicama, rukama i ostalo. Kaže Lala, ja sam njega stalno šešira, ona mene tek po koji put koca. Po koji put. Ne, i znaš, i to je bilo vrlo, vrlo smešno bilo. Kad sam na kraju to sve izanalizirala, sam shvatila da to je bilo komično, pošto su oni vjerojatno shvatili da ova žena očigledno nije... Lepo su se zabavljali. Da. Ovo, pustili su me da ovde. A je li muzičari pravi te podele, dakle? Da. I oni, ja? Da. I to je smetnje biti Jugosloven tamo? Ne Jugosloven, nego uopšte strane. Muzičar sa strane, da. Pa muzičar sa strane, da. Jer ove... Se brani sindikat od vas ili... Ne, u Americi to ne postoji, to je više mentalitet. Američka zatvorenost i arogancija, otprilike. Znaš, Amerika je imigrantska zemlja, ja to njima uvek govorim, pa vi ste, mi, vi ste Evropljani, ali nisu oni samo Evropljani, oni su sad i Azijate i Meksikanci i sve nacije, da. Međutim, oni smatraju da su stekli neki identitet i da je Amerika Amerika i da su stranci sada neki došljaci koji nisu poželjni mnogo. Čak i njihova imigracijona politika je vrlo pooštrena u ovom trenutku i dosta je teško postati Amerikanac danas, za razliku od, recimo, možda i pre 20-30 godina, kada je to bilo mnogo lakše. Želiš ti to da budeš Amerikanka samo za papire? Za mene to, ja to uvek govorim i njima, čak sam u stanju to da kažem direktno i vlastima. Meni je to potpuno nebitno. Ja sam kosmopolita, ja živim u svetu, ja se bavim umetnošću koja ne poznaje nacije, granice i ostale stvari. To je stvarno besmisleno po mene. Šta je besmisleno? Pa besmisleno je praviti takve... Ja sam za planetu bez granica, samo to, znaš, jedna teško zamisliva budućnost. Ja sam princeza, jedna lepa pesma, s neke planete. Pa, s neke planete, nije bitno, ošte, mi smo svi ljudi, možemo svi da se složimo i da nađemo način da se složimo, ali treba da evoluiramo do tog stupnja, da do toga dođe. A koliko oni stvarno to, znaju li oni odakle ste došli?
šta je to Jugoslavija? Koliko su njihove saznanja o ovome ovde? Vređa li to čoveka? Minijaturna, da. Minijaturna. Da, ili su pogrešno usmerena, ili su, recimo, limitirane na ono što njihovi mediji dostavljaju Amerikancima o nama. A to je uglavnom kroz ovu posljednju krizu, jer oni, mislim, da nismo ni znali gde je Jugoslavija dok nije krenula ovaj, dok nije krenuo rat. Oni su mislili Jugoslaviju u Africi. Možeš ti potrebe da objašnjavaš stalno to ili... Pa ja imam ne samo potrebu, nego ja moram, ja sam prinuđena da objašnjam, jer vrlo često zbog toga što sam iz ovog dela sveta imam problema. Na radnom mestu, privatnim kontaktima i normalno u svom biznesu. Nije lako biti Srbin u Americi. A kažeš li ti tamo s ponosom Srpkinja ili Jugoslovenke? Koje upotrebaš izraz? Jesi ostala za onome starom ili... Znaš šta, kako kad, ja sam od onih ljudi koji brani svoje po svaku cenu, tako da, samo da me ne diraju, to je jedino važno. Ako krenu u neku temu, onda ću biti vatreni pobornik onoga što sam. Jurit ćeš i konec srce pojave. Pa veliki, da. Odlaziš na ona mesta, što, uvijek bi se ovde nazvala rupe, gde sviraju muzičari, a gde je u stvari najbolja muzika. Pa se malo svirki sa ime, kako to izgleda? U Aleju misliš? Da. Da ovde. U Aleju, tamo, da. Pa tam, to nije klasično kao ovde, to, sve su to rupe ili sve to klubovi na neki način čak. Ali to ništa nije tako kako mi to zamišljamo, to su strašno ozvučenja, to je savršeno svetlo, tu je uvijek sve strašno lepo uređeno i skupo, uglavnom. Los Angeles, pošto je predstavnica show biznisa, ima ja ne znam koliko hiljada takvih mesta. Jer ogroman je, to je grad koji u sebi prima 20 miliona ljudi, ima 6 miliona turista i ostalo su starosedelci, još reći domoroci. Znači, to je stara Jugoslavija u jednom gradu, ali sve je tu, na jednom terenu. Tako da je količina događanja neverovatna. Druže li se naši? Kažu da obično uspješni ljudi sa ovih prostora se ne druže međusobno, jer je to put ka neuspehu. Znaš šta, postoji jedna starija generacija Jugoslovena i postoji ova mlađa, to je generacija ovih koji su došli otprilike kao ja u to neko vreme. I ta starija generacija ima neku svoju organizaciju kroz crkvu ili kroz neka druga mesta i vrlo su kao da živu u svom nekom malom svetu. Bilo je strašno teško prodreti u te njihove krugove i s njima se družiti. Ja sam osnovala neku organizaciju. U Ljuštori su praktično, kao geto. Da. Ali imaju svoju hijerarhiju, kao da imaju svoje malo društvo u malom, svoju malu državicu na neki način. Ja sam osnovala jednu organizaciju, zvala se Coalition for Peace and Justice in Jugoslavia. To je bilo vreme kad je počeo rat, Koalicija za mir i pravdu Jugoslavije u prevodu. I naše ministarstvo za informacije mi je dostavljalo materijale, pres materijale koje smo mi pripremali u takozvane pres release, u pres to pres materijale koje se njima davalo. Koje smo dostavljali američkim medijima s ciljem da ispravimo medijsku nepravdu koja nam je počinjena u tom trenutku. I to je bilo jedan vrlo ovako mukotrpan rad, je trebalo družiti se sa svim tim starim imigrantima našim i tražiti njihovu pomoć za mnogi stvari. I oni su tako nekako vrlo odvojeni, žive u tom nekako. Znaju li ono što se događa ovde? Ne mislim samo, pa dobro, i naši. Na naše ljude. Da, stari, ti recimo stari, oni verovatno su to... želeli neke promjene ovde, sad kad dolaze promjene, kao da ih ne žele. Znaš šta, ja ne volim da govorim ružne stvari o njima, oni svako imaju ljubav prema svojoj zemlji. Neka generalna ocena ovako. Ali znaš šta, strašno me pogodilo to u tom trenutku, ja sam rekla, ja sam na tim sastancima gde su se oni stvari borili za vlast, ko će dobiti najbolju poziciju u našoj organizaciji. Da. Ja sam im govorila, da li ste svesni da onaj narod tamo gladan i da onaj narod tamo ubijaju, a da vi razmišljate o tome da će neko da zove sekretarom organizacije, to je potpuno sve nebitno. Malo su, izgubili su osjećaj za domovinu, za bazu. Ja se nadam da ja neću biti takva, ali... Zasad se ne daš. Ne, ali znaš, to je strašno tužno, jer nebitno je kako oni tamo žive. Ako žele pruže pomoć svojoj zemlji, onda to treba da urade na svaki mogući način. Ali dobro, mislim, ima tu jako dobrih ljudi. Mi smo poslali $1,5 milijuna u lekovima prošle godine. Tako da to su veliki novac stiže ovde preko crkve najviše.
i velika pomoć o kojoj se ne priča u javnosti dosta, ali on srpski život tamo radi, da, radi na pomoć. Reci mi, koliko se trudiš da objasniš ovim običnom Amerikancu, svom prijatelju nekom, šta se ovdje događa? On verovatno, ne znam, kažeš, misli su da smo u Africi, sad znaju da smo negde u Evropi. A kako ćete da shvate naše međusobne odnose, bratoubilački rat? Da. To je dosta teško objasniti jer situacija je kompleksna i nama samima i teško pojmljiva. Da, i nama nije sve jasno. Da, meni još uvijek nije sve jasno i nemam dovoljne informacije, verovatno. Ali pokušavam da objasnim ono što istorijski znam i kronološki otprilike. Da. I otprilike provedem po najmanje sat i po do dva u razgovoru na samo tu temu da pokušam da im objasnim šta se u stvari događa. Jesu dobri djeci? Jesu. Hoće da čuje, da? Da, hoće, vrlo su zainteresovani, da. I ja uglavnom vodim razgovore sa intelektualcima, sa ljudima koji se bave na neki način medijima ili javnim životom, jer želim da znaju priče i sa druge strane. Čak sam i pripremila videokasete koristeći materijal koji sam dobila iz Jugoslavije o istoriji sukoba na Balkanskom poluostrovu. Napravio sam dugačak prilog. A ove svire postoji? Koje najviše plasiraju tamo u medijima. Kako to objašnjavaju? Kako na tebe gledaju zbog toga? Odlično si postavio pitanje, zato što otprilike... Za sve su krivi naši tamo, ili tamo? Vi ste tamo neki na koje mogu da se iskale? Da, da, da i ne. Pošto su sve se su mi tamo, to već nas ograđuje. Znači da ste neki način pomogli, da, ali ste ljudi sa krvlju odavde. Tačno, ja sam imala konflikata na poslu, recimo, gde bi mi neko prišao i rekao mi kao, eto, vi se tamo ubijate u ovu 20. veku. Režete glave. Da, to je strašno kakva se vrsta kriminala dešava. Onda im ja odgovorim i kažem, pa vi imate više žrtava rata na ulicama dnevno. Bez rata, nego što mi imamo u samom ratu. Pa braniš neke stvari koje nekad ne bi ni branila, to je uvijek tako. Da, otprilike. Koristiš se trikom. Sad ćemo polako se prišli s kraju emisije. Ja sam mislim pričati sve vreme o muzici, ja tek vidim da smo otvorili neku temu. Pogledaj, ja bih htio da se ipak ne vratiš tako brzo tamo. A samo reci za kraj, kada se pripremaš neki projekat, na kraju ti se otvara mogućnost da snimiš Moču, koju su čekala, dakle, napolju 10 godina. I šta će to biti, da li nešto što si radila ranije ovde ili imaš? Ne, isto to potpuno, krug se zatvorio u mojoj karijeri, sam krenula sa jednom vrstom hard rocka, ja bih rekla, koje je tad bilo nemoguće lansirati, ne samo u Jugoslaviji, nego biti žena i to raditi u svetu bilo nemoguće. Tako da sad otprilike je došlo do toga da ja mogu da budem gitarista žena i da onako wail na gitari, što to kaže Amerikanci. I da radim tu svoju muziku, tako da će to biti prilike takva neka vrsta muzike. Hajde da čujemo što pre po nekoj narodnoj emisiji kad dođeš da pustimo Prščenca. Da. Hvala ti veliko što se bilo Crni biser, ne boli kao što si vidio. Ne, hvala i tebi, Vanja. Evo jedan mali poklon od domaćina naše emisije Božan kozmetika, da se sećaš učešće u ovoj emisiji i pokušaj negdje da pokažeš Amerikanci da mi radimo dobre emisije. Odličeš verovatno. To mi je i cilj, otprilike čak i moj management i moja biznis ekipa zahtevala da se to dostavi i da se napravi prevod. Dakle, poštovani gledalci, ovo što ste gledali na BK televiziji, vidjet će Amerikanci uskoro. Dakle, na pravom sam mjestu, na pravom kanalu, ostajte dalje na njemu, domaćina emisija Božan kozmetika, lako noć, prijatno. Vidimo se naredne nedelje u isto vreme.